Fabrika automobila Zastava je legenda Srbije. Postoje nekoliko modela koji su zaista se pokazali i dokazali u praksi. Ali, evo već nekoliko godina ti automobili se više ne proizvode. Ali to ne znači da je ljubav prema njima prestala. Postoje i nekoliko udruženja koji neguju tu tradiciju pažnje i negovanja tih starih zastavnih automobila. Jedan od njih je i Udruženje Zastava fan klub je nastalo 2008. godine, prevashodno zbog jednog cilja, a to je da po prestanku proizvodnje zastavnih automobila okupi na jedno mesto sve ljubitelje zastavnih automobila, bilo da je to Jugo, Florida, 128-ica, Kec, prevashodno zbog dobrog druženja, a evo i danas posle 5 godina, kada je jako malo delova, da se okupimo, da se uvek družimo i da razmenimo što više, ako možemo, iskustava i nekih sugestija. Fiću si preskočio? Fiće je prevashodno naš, možemo da kažemo, najveći zastavni brend, međutim, s obzirom da postoje još neka udruženja kao što je Nacionalna klasa, gde očekujemo, gde i sarađujemo sa njima, oni su, da kažem, malo zasebni, gde je njihovo udruženje prevashodno zasnovano samo na modelima Zastava 750, 850, znači konkretno Fiće, dok smo mi imamo u svom timu sve moguće modele zastavnih automobila. Kakva je zaista situacija sa rezervnim delovima? Da li je zaista toliko teško naći ili još može tu i tamo? Po principu još uvek može da se nađe jako puno delova, međutim ima nekih stavki koje su malo teške za pronalaženje, ali još uvek je to na nekom zavidnom nivou, ali mislim da će iz godine u godinu narednih to biti sve teže i teže. Ako ništa drugo, već sad je počelo da prodavnice, verovatno zbog toga što sve manje i manje delova ima, da podižu i cenu, tako da će konkretno zastavni modeli Jugo, Kec, Florida u narednim godinama verovatno biti jako dosta skupi za održavanje. Pa i postoje pravi oldtimeri? Pa postoji pravi oldtimeri, da, ukoliko mi nastavljamo da državamo ovo i dalje, a iskreno se nadamo da hoćemo, to će za koju godinu stvarno biti rariteti i pravi oldtimeri. A gde mogu ljudi da vas pronađu, oni koji su vlasnici ili koji su ljubitelji zastavnih automobila, nekad ih vozili, a danas su prešli na nešto jače? Tako, znači svi ljubitelji zastavnih automobila, bilo da su vozili prethodno zastavne automobile ili to počinju sada, mogu da nas pronađu na našem zvaničnom sajtu, to je www.zfc.rs ili www.zastavafanklub.org, postojimo na dve adrese, da se registruju na tom forumu. U principu imamo okupljanja jednom nedeljno ili jednom mesečno, to sve mogu da pročitaju kod nas na forumu. Iskreno se nadamo da ćemo jako brzo u nekom kraćem periodu postati i zvanično udruženje građana, da ćemo biti registrovani u nekom procesu, tako da eto, ide nam i to veliko mesečno okupljanje koje treba da najavimo, tako da neka prate forum, neka se registruju, da dolaze da se družimo i sve će već vidjeti, jako je lepa atmosfera, ima nas i od starijih, najmlađih, devojaka, tako da stvarno je konkretna atmosfera za druženje. Lepo vreme je uvek prilika da se negde izađe, da se druži, a još ako postoji dobar razlog, tim bolje. Da izađemo u prirodu, što zbog nas, što zbog naših ljubimaca. I gde mi to izlazimo i zbog čega? Naravno, ove godine specijalno imat ćete priliku, ako volite i ljubitelj ste zastavnih automobila, da dođete 19. maja u nedelju, da proslavite 5 godina od postojanja našeg kluba, Zastava fan klub, dakle, ove godine jubilarni 5. put organizuje veliki majski skup na Košutnjaku, pored Aleksandrove česme, sa našim prijateljima iz Jugo fan kluba i Zastava 101 klub. Koja je osnovna ideja ovog okupljanja? Osnovna ideja je zapravo samo jedno veliko druženje svih simpatizera, ljubitelja ove marke automobila, uz roštilj i dobar provod. To mi tu miriši na roštilj, znači moraju da budu ljubitelji i roštilja. Bez toga bi bilo glupo doći. Još jedan razlog, a sve se dešava u Košutnjaku, u prirodi, u zelenilu. Ima li neke satnice, nekog programa? Manifestacije počinje u 12 sati popodne i trajeće dokle god bude naroda. Obično 12 sati je tačno u podne, ali ajde sad. Tačno u podne, pa sad, ako bude bilo potrebe da se ostane do 12 uveče, mi ćemo ostati. Je li nešto predviđeno, sem roštilja? Biće jedna
da kažem, manifestacija vezano za izbor najlepših automobila kategorije Zastava, Jugo i Fića. Prvo, drugo, treće mesto. Ljudi će sami glasati, dobijaće papiriće na kojima će zaokruživati brojeve automobila koji im se dopadaju, tako da... Da bude demokratski izbor. Da bome. Da ponovimo još jedan puta datum, vreme, mesto. 19. maj, nedelja, u 12 sati, Košutnjak, Aleksandrova česma. Kao što vidite, svašta nešto smo radili kako na njemu i tako i na mnogim drugim automobilima članova našeg Zastava fan kluba. Malo smo ga farbali, obično se menjaju felne. Mi pokušavamo da se bavimo nekim stilom koji se zove German style i to je neki evropski elegantni fazon gde je cilj da auto ne bude baš restauriran fabrički, već da bude doteran, ali da ostane elegantan i sređen u minimalističkom stilu kao što možete da vidite. Osim toga, mnogi od nas su radili nešto na motorima, na trapu, menjali amortizere, menjali kočnice, neki menjali i menjače ili opet nešto menjali u okviru menjača. Sve u svemu, većina automobila su daleko od fabričkih, već su to sve naše drage Zastave, ali drastično prerađene i poboljšane u odnosu na fabričke. Ko najradije vozi ovakve automobile? Pa da kažem, ima raznih. Nažalost, ima relativno malo devojaka, ja se nadam da će ih biti sve više, što na vozačkom, što na suvozačkom mestu, da i nas devojaka bude u većem broju i da više njih ume i da lepo vozi i da ponešto uradi na svom automobilu. A da li se tebi nekad desilo da imaš problem sa autom, da stane i da li onda ima kavaljera? Pa ima kavaljera dosta, međutim ja to ipak više volim sama da sredim. Ti kavaljeri su obično neki priučeni momci koji vole da pametuju, ali rešava se sve. Naravno da ima nekih problema, ja ne volim kad ljudi prvo u vezi sa Zastavom pomisle na to da su to isključivo problemi. Tu ima i puno zadovoljstva, mi se jako lepo družimo i uživamo u tome što radimo na našim kolima, znači to nam nije obaveza niti muka, ali kao i svaki auto i on ponekad stane i napravi problem, ali to se lako reši i na svu sreću vrlo je jeftino za Zastave. A da li se desi da nekad neki od momaka da bi došli do broja telefona počnu da pričaju prvo o kolima? Pa dešava se i to, ali većina je uglavnom šokirana kada mene vidi za volanom ovakvog auta, naročito ako me vidi nakon neke jurnjave po ulicama, onda naprave neku zapanjenu facu i ostanu bez teksta, tako da ne kažu ništa. Pa uglavnom misle da je to radio neko drugi, da je to auto ili kupljen ili da je to za mene uradio neko drugi. Ja sam dosta učestvovala, moj brat i ja smo to uradili, ali prilično se razumem što većina ne veruje, tako da sam i prestala da pričam.